Korisnici prihvatnog centra za migrante na 4. kilometru sredinom juna su iseljeni u Divljanu kada su počeli radovi na renoviranju ovog kompleksa. Radovi se privode kraju, kaže za televiziju Pirot Slobodan Savović, koordinator komesarijata za izbjeglice i migracije za jugoistok Srbije. Završili smo neku spoljnu rasvetu, završili smo neke betonske staze, dezinfekciju, generalno čišćenje, još uvek nešto radimo vezano sa toalet, ali će to biti gotovo za neki 20-ak dana. Tokom trajanja radova korisnici centra borave u prihvatnom centru u Divljani kod Bele Palanke. Većina njih, kaže Savović, odlazi put zapadne Evrope. Mi pratimo situaciju, ukoliko bude potrebe, znači aktivirat ćemo prihvatni centar Pirot već oktobra mesta, spremni smo za zimu, imamo energente, imamo sve i tako da zavisi od situacije, odnosno od priliva migranata. Sada se zadnjih dana pojavio neki priliv iz Bugarske koji nije nešto veliki, ali postoji. Pa situaciju, ukoliko bude potrebe, otvorit ćemo i prihvatni centar 4 km. Podsećamo, na teritoriji Pirotskog okruga postoje 3 tranzitno prihvatna centra za migrante sa Bliskog istoka, od kojih je u ovom trenutku samo jedan u funkciji.